E, dakle, dobar dan, dobrodošli, emisija Jutro na kvadrat. Moje ime je Mark Vuroš i naravno dva sata otprilike bit ću vaš domaćin. I ovog vikenda se bavimo društveno-socijalnim temama, dakle, porodice, društvene mreže, medije u Srbiji. Dosvestimo ono što se još malo osvestiti može. I naravno, na samom startu, dakle, od 10 ujutru imam dakle, čoveka, advokata kojeg najviše volim kada je zemlja Srbije u pitanju i sve, naravno, zemlje koje su u regionu oko nas. Čuveni advokat Toma Fila, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli, Tomo. Uboljem vas naš... Da, stvarno volim vas. Da, baš vas volim. Vas i Zoru Dobričanin strašno cenim, poštujem i uvijek volim da sve što kažete ispostavi se da je tako. Nema greške kad su vaše procene u pitanju. Zato što ja procenjujem na bazi života i Zora je učila i od mene. Da, ja sam već u prošlom vremenu na neki način. Zora je u punoj snazi Dobričanin. I ovaj... Šta ja znam? Procena moja je bila... i u društvu i u svemu ostalom su neke koje imaju osnova u mom iskustvu. Dakle, mnogo iskustva imam, mnogo toga, mnogo čemu sam učestvovao, mnogo toga sam prošao, video i ratove i mirenja i bio prisutan i svemu tome. Nemate pojma koliko je moj život vrlo bogat u tome, da. I postoji ogroman deo stvari koje sam zakleo da nikad ne govorim i nikad neću ni reći. Dobro, e sad kad vas ljudi pitaju, dakle imali smo ovu veliku tragediju ne samo u Beogradu nego u Srbiji, evo prošle mjesec dana od tog krvavog pira koji se dogodio, dakle u Srbiji, ne moramo da samo kažemo konkretno u Beogradu, odnosno dva krvava pira, je li imate neki svoj opšti stav, evo mjesec dana posle svega što se izdogađalo, je li dalje stojite prije onome što ste izjavljivali u medijima kada su ova dva slučaja u pitanju ili se nešto među vremenu... Ništa se nije promenilo. Ja sam razgovarao sa psihologom i sa svima ostalim i onda sam proveravao stav. To je prikrivena narcisoidnost kod ovog malog. To je maligna narcisoidnost, kako se to zove. Naučno, to znači da vi ne primećujete po njemu ništa normalno, nenormalno. On je odličan dečak, on je učesnik u svemu i tako dalje. Dve stvari su bile bitne. Jedna je što je hteo da promeni razred. Zašto menja razred? To je signal i profesorima i psihologu i direktoru da neki razlog ima. Da se ne uklapa. Da se ne uklapa u to. I da to što nije bio u školi već mjesec i po dana. To su dva neka signala da nešto nije u redu sa njim. Ali to je prikriveno, zato se zove maligno, jer je sakriveno. A narcisoidan je, to se vidi po realizaciji, ubio je devojku koja nije prihvatala njegovo udvaranje i ubio je dva koji su bolje postavljeni, bili uspešniji od njega. Jedan je mali koji je jedan genije sa muziku koji je tako dalje. Ja, kad smo mi pričali, ono, ja ne mogu da verujem, on je došao, bili su na ekskurzi i uzeo jedan klavir i odsvirao nešto. Tada nisu mogli, bili su u ekskurziji, bio je Mokranjčev klavir i zabranjeno da se prilazi. Pa je molila profesorka da dozvoli njemu. I on je odmah odsvirao nešto, neku svoju melodiju. Očekivali su od njega, naravno. Od njega su očekivali da završi osmoljetku, da preskoči gimnaziju i da odmah ide u muzičku školu. Ovaj drugi je bio isto uspešniji od ovog jadnog. Ali da se razumemo, dečak je pobio decu. I osim onog ostarog... Mladenovac. Da. Ne, ne. A mislite na čuvar škole? U škole. Ubijen je i čuvar škole. Dakle, ja... To je... Prva četiri žrtve su... otklanjanje prepreka da stigne u razred. Da bi to uradio. Ali u jednom momentu se osvestio.
jer on je poneo i dve molotovljeva koktela koje je mogo da baci. Pa je dodao i drugi pištolj, pa mogo je da nastavi. Odjednom se osvestio. Dobro, jel vama deluje, dakle, vi ste najstručniji u zemlji Srbiji kada je advokatura u pitanju, iako dolaze kod mene u jutarnji program, dakle, vaše kolege Nemanja Lukić, Jovan Kazečević, dakle, su ljudi koje ja cenim i poštujem njihovo mišljenje, jel vama deluje da je dete sa toliko godina moglo da počini ovakav terorizam? On je u svom razvoju negdje 16-17 godina. To po mojoj proceni je da. Ali i sa druge strane, kritičnost njegov, u svakom jednom momentu, on je shvatio šta radi. I stao. I pozvao policiju. Da ga uhapse. Dobro, mislite da se pokaju u nekom momentu? Ne, nije se pokajao. Zato i mislim da je to duševno obolenje kod njega. Ja mislim da je on, da će psihijatri, psiholozi i psihijatri zajednički koji ga osmatraju, utvrditi da on nije, da je on duševno obolen. Znači, što znači da će biti u takvu ustanovu upućen i nema mu spasa. Jasno. Da, samo ono što hoću da vas pitam isto, pošto kada se dogodila ova tragedija u Beogradu, u Srbiji, pa smo svi počeli da optužujemo sve što se optužiti može. Dakle, mediju u Srbiji, društvene mreže, porodicu, sistem, ministarstvo ovo, ministarstvo ono. Dakle, je li imate vi neki svoj lični stav otprilike ko bi mogao da bude krivac za ovako nešto? Mislim, dakle, optužujemo sve redom. Mene zanima vaš stav. Ovaj je režim optužen za to. Taj režim traje 12 godina. Ja imam 82. godina. Ja smatram da sam kriv. Ne zato što taj režim odav, nego što mi nismo uveli tu decu da im tako nešto ne padne na pamet. Znate, u životu mnogo puta vas neko uvredi, povredi i ti kažeš ubit ću te i onda materina i tako da. Ali ne ubiješ. Znači, ipak ima domaće vaspitanje. Mi smo dve stvari promašili. Ali ne mi iz ove vlasti odavde, nego mi, cela generacija moja, od rata na ovamo, mi nismo dve stvari rešili. Kosovo, kao da reši, nego smo prebacili na vašu generaciju i na mlađe od vas. I nismo rešili pitanje zaštite omladine od utice, jer TikTok i ti sve društvene mreže utiču negativno. Znate, mi govorimo o televizijama, oni ne gledaju televiziju. Tačno, to svi kažu. Ali ne gledaju televiziju. Međutim, na njihovim ovim spravama, telefonima i tako dalje, laptopovima i slično, ti pojedini i ekstremni delovi se pokazuju tamo. Tako da on ne gleda celu televiziju, ali vidi parčiće. A to su parčići koji negativno utiču na njega. Dobro, to je i rekao Branko Rožić. Naravno, recite mi, jel može, dakle, evo, vi ste pravnik, dakle, da li postoji šansa da, pošto su pominjali da će ukinuti TikTok u zemlji Srbiji, jel to uopšte pravna mogućnost da tako nešto postoji? Ne postoji. I ne treba da se tuki. To treba da se deci... Znate, Duško Radović je jednu divnu priču. Deca, kaže, beže iz škole. Roditelji beže iz posla. Pa zašto ne bi to vreme proveli zajedno? Eto, tu je, kod Duško Radović, koji je umro pred ne znam koliko godina, on je to shvatio, da premalo roditelji provode vremena s decom. To je uzrok svega. A mi, ja zato kažem, generacijski smo krivi. Jasno. Svi smo mi krivi. Ne ovaj režim, pa onaj prethodni, pa onaj tamo, pa onaj ona. Nijedan režim nije kriv za to. I neće se to sprečiti. To je incident koji se desio jednom u istoriji sveta. Apsolutno. Da dete ubije. Ovaj drugi u Mladenovcu, to je samo broj žrtava. Inače, mnogo puta je to ga biru. On je mlađe punoletno lice, dobit će 20 godina. Nije ni to tako malo, kao što ljudi misle. Je se promeni svest čoveka za 20 godina boravka u zatvoru? On izađe se iz kape doma kao ljuštura. On je samo spolja čovjek. Unutra ne vredi ništa.
I ovaj koji je otišao za silovanje jedva je čekao da se vrati. Jasno. Samo da vas pitam, a što ljudi povezuju neke priče na taj način pa kažu, ok, neko će biti u zatvoru 20 godina i onda kao postoji strah od ponovnog činjenja istog, dakle... On će, najverovatnije će i on provesti u neku ustanu. Jer njegovo objašnjenje, da bi se dokazao ljudima, ubije ih, to je već dokaz da je u njegovi psihi nešto nije u redu. I zato i mislim da će i onda završi kao pacijent. Na nekoj psihijatriji. Na nekoj psihijatriji. Ono što moram da vas pitam, to sam pričao sa gostima u studiju više puta Jutro na kvadrat, dakle, vi ste pominjali da deca treba više vremena provode sa svojim roditeljima, da budu sa svojim porodicom. Mene zanima kako roditelji danas mogu da vaspitavaju na pravi način svoju decu, s obzirom da naše deci imaju previše prava, i onda čim im nešto nije po volji, kažu mi ćemo sad da te prijavimo Centru za socijalni rad. Evo da vam objasnim. U moje vreme, znači ne samo u moje vreme, nego i vreme i Zorino, nikome nije padalo na pamet, pa ni u vaše vreme, nima je padalo na pamet da bije profesor. Nikada. Znači negdje smo ispustili da ta deca koja fizički rastu, znate, ja sam bio... U prvih 10, sa 1,82 m, u prvih 10 u gimnaziji. Danas bi bio pigmej u odnosu na ove koji podva. Ali mnogo brže rastu. Ne znam da li i psihološki se razvijaju dovoljno kao što se fizički razvije. Ali oni pokušavaju sa tim odavde da izmaknu stolici odavde. Pa nas je nekako... Nas su tukli, ne mogu da kažem da su nas tukli. Disciplinska. Nego udarite u glavu ili čvrgu ili tako da. Očupa za kosu malo. Tako, devojčice o nas lupi, čvrgu i tako. U tom smislu. Ne kažem da plediram za to, ali mi smo negdje izgubili to. Da ta deca smeju da napadnu na profesora. A onda postoje roditelji koji to brane. Jasno. Znate, moja žena je bila direktor tog ribnika, te škole. Jedna od stvaralaca te škole. U vreme, najgoreg vreme sankcija i bombarda, ovaj do 2004. je bilo. Najgori promjena režima, Milošević pao, došli drugi i tako da. Pokušavali su da je smene, pa nije kolektiv je dao. Vesna, na tajnom glasanju imala 98%. Od 100? Dvojica, od 100. Dvojice su glasali protiv, uplašeni. A jedan koji je bio uvek kontraš. On je, šta god da kažeš, on kontra. Jasno. A i to ima. Ali, evo, nisu uspeli da je smene. Zašto ja to pričam? Zato što je neko stvarao nešto. I negde u nekoj toj priči, da li jurnjava za standardom, znate, mi smo bili ta srećna generacija. Moj otac je bio advokat, pa nije mi padalo na pamet da se ja u nečemu razlikuju. Iste kratke pantalone koji iste patike. Bile su samo bata patike. Nije mogo da biraš. Da, da. Nije bilo izbora. I mazali smo hleb, masti, alebu papriku. Koji jeo sam ja, advokatski sin, i jeo je i onaj dakle, bili smo svi manje više jednaki, odnosno bili ste jednaki, to je poenta. U tom siroma, ali nikome od nas nije padalo na pamet da se iživljava na nekome. Da kako nasilje. Mi smo imali rang. Te devojčice u gimnaziji, mi smo bili 8-2, čuveno od prve do 8. gimnazije. Naše devojčice, neko da ih pogleda mrko ili da ih pokuša nešto, svi se sručujemo na to odelenje koje bi to moglo da uradi. Mi smo jednostavno čuvali. Funkcionisali kao celina. Tako je. Odjednom se to izgubilo. Odjednom je to nestalo. To čojstvo. Kako je govorio onaj čojstvo i junaštvo. Da nema nigde. Dobro, ali vidite što se događa. Dete je nebitno u osnovnoj školi, srednjoj školi, ali sad se držimo osnovne škole, ima problem s ocenama, dobije ocenu koja je niža od petice, četvorke, odmah roditelji idu u školu pa se svađaju sa profesorom, pa onda to dete vidi. Dakle, apropo vaše priče, prvo i osnovno od čega se kreće, to je porodica. Dakle, dete gleda po uzoru na svoje roditelje i onda kako roditelji, tako i ona. Ali imamo slučaj ovog malog koji je počinio masakra u ribnikaru,
Kažu da je bio lepo vaspitano roditelj, dete, su roditelji ja kulturni pitan, fini. Roditelji fini dolaze, ulaze u školu, na roditeljskim sastancima uvek, sve živo, ali ne, oni su morali da primete da je kod njega nešto čudno. Da. Morali su. Ne znam kako. Da predvide da će ovo da se desi, to ne. Ali da nešto nije u redu s detom. To su morali da prime. Naravno, kao roditelji. E sad, dakle, kad se dogodio masakar u Beogradu, onda smo krenuli malo po malo deci da zabranjujemo sve. Pa ćemo da im oduzimamo mobilne telefone, pa ćemo da ukidamo reality programe. Dakle, je li vaš stav da treba zabraniti sve što se zabraniti može ili treba ponuditi alternativu deci da funkcionišu na po drugačijem principu? Mi moramo da savladam tehniku roditeljstva. Šta je roditelj? Roditelj nije samo napraviti dete i nema veze. Tačno. Nego mora da sa tim detetom. Moraš da imaš kontakt sa predškolskim, pa onda školskim. Sa profesorima, sa učiteljima i tako dalje. Jer prva četiri razreda osnovne škole su vaspitnog karaktera. Kasnije počneš da učiš. A onda te gimnazija, mislim, srednja škola i fakulteti, to je samo učenje. Nema vaspitanja. Pa prva škola, kuća, je roditeljska kuća. Odande iznesu. Ja znam, mnogo puta se dešavalo, jer Ribnikar je bila elitna škola, na neki način. I to svi govori. Bilo je jedni i drugo. Da. Ali su zato navaljivali narkodileri i tako dalje. Vesna je, moja žena se zove Vesna, mislim da ja govorim. Otišla prvo u vračarsku policiju i rekla da traži jednog policajca da sedi unutar škole, da bi oterali i da se smenjuje straže i tako dalje, da bi oterali narkodiler. Jer je bila koncentracija, ne trebaju njemu narkomani koji nemaju para. Jasno. Nego treba im neko koji iz boljih kuća. Mnogo ljudi je tako nestalo. E, sada dođe direktor, moja žena, na primjer, ja pričam za njeno vreme, i kaže roditelj, dete ti je čudno, pospan je, drema, nije koncentrisan, ne koncentrisan, najverovatnije je droga. Ovi da skoče, da napadnu. Onda jedan kaže, ja ću da te tužim, profesor, koji moj prijatelj, Tomi. Pa Toma je rekao vama, meni da vam kažem. Pa kako, ako je Toma rekao onda i dođe kod mene, pozove me telefonom, ako sluša i tako i tako, onda uvati, pogleda se sina i vidi. Jasno. Jer on je bio profesor, nije ni važno. Fakultet. I na fakultetu profesor. I onda on ima udžbenike, studente, levo, desno, nije promaklo mu. Promako mu je dete. Ali da je kao roditelj imao vremena da posveti detetu, onda bi, tu je rešenje. U odnosu na ljude, empatija, a u odnosu na odnos roditelja i deta. To je priča. Da, to je prva kuća. Da. A ne možeš ti da kažeš njemu, nemoj da držiš telefon i nemoj da gledaš gluposti, onda upališ televizor i non stop telefone. Tačno. Dobro, sad kad su mladi ljudi u Srbiji u pitanju i sad kad vi sagledate sve što se događa oko nas u posljednjem nekom vremenskom periodu, nije bitno, dakle, mladim ljudima, dakle, ko su idoli danas? Jesu to oni ljudi koje nameću mediju u Srbiji ili prosto mladi ljudi, bez obzira na to što im nameću mediju u Srbiji, sami biraju koga vole da slušaju, gledaju, prate, šta god? Ima dosta toga izazov. Dobro. Kod TikToka, recimo, gde predlažu da pojedu, da ovo, da se ono... Da, izazovi na TikTok. Izazovi raznoraz. Koji imaju, evo, danas u Blicu i svašta piše i za devojčice i slično. Tačno. Mislim, ogavno mi je što sam slučajno pogledao. Pripremajući za ovu emisiju. Da. Ono što je ključno pitanje, ono što ćeš izneti iz kuće, to je rešenje. To je rešenje. Zato smo mi krivi, što nekako nismo stigli da to obratimo toliko pažnje. Idoli su naši bili kauboji
Indijanci su bili filmovi. Western filmovi. Ali u svim tim filmovima uvek je pravda pobeđiva. Tačno. A mi imamo ljude koji treba da probudaziš, da mu otkineš glavu i tako dalje. I onda, ko ti je idol? A to mora roditelj da mu kaže, ovo možeš da gledaš, ali idoli su ti. U vreme Titova. Ja nisam komunista bio, niti mu je u nekoj familiji ponosa sam. U moje familiji niko nije bio član Saveza komunista. Niko. Mi smo bili protiv, moj otac je dobio godinu dana, 10 meseci je odležao. I tako da. Zbog svojih, zbog reći. I zato što je branio moj tetku. Eto, nije važno. Ali ipak su davali sve heroje, te Sutjeska, te Neretva, te da se ugledaš na toga, na ovoga, na onoga. Mi smo imali glavu. Onda Crnogorac mi je predavao srpski jezik. Crnogorac. Crnogorac. On je, on se zaklinjao na Gorskom vijencu. Ja sam ga obožavao. Bio je ranjen u ratu i nije hteo da predaje na fakultetu. Ili on bio idol? Idol nam je bio, naravno. I onda nam je on junake Gorskog vijenca prenosio da smo mi gledali u njih. Pa ja kad sam, ja sam bio prvak države u Mačevoj. Kao klinat. I bio je Sinano de Bergerac, jedna knjiga. I to je bio razlog što sam otišao da mačujem, a nagovorio je i svoje najbliže drugove da idu sa mnom. Da idu isto odavde. Na to. Na mačevoj. Šta smo mi naučili? Ponos. Čoveka koji je nadmoćan. Duhovno, prvo, jer on pesnik koji izgovara nekoliko rečenica, divna jedan, evo sad se sećam jednog stiha, kad kaže, bio je nosunje, veliki nos je imao, i ovaj mu jedan koji hoće da ga izazove da se mačuju, kaže, njemu vi imate veliki nos. Kaže, i? Pa, no, veliki nos, ogroman nos. Pa, kaže, pa samo toliko. Pa šta bi ja rekao za moj nos? Pa to su odmorište za vrane. Da, da. Pa to odavde, pa onda. Da, da. I onda mu kaže na kraju. Evo šta ste mogli. Mogli Otojić mi reći. Da su vam um i pismenost malo veći. Ali vaša pismenost u 6 slova stala, a to sve čini jednu reč budala. Bravo. To vam je rešenje. Bravo. E sad, vi ste pominjali isto, sad se nadovezujem na vašu priču i ovo je bila odlična priča. Imamo decu koje su jako lepo vaspitana. Roditelji su ih jako lepo vaspitali, kulturna, fina deca koje idu u škole, imaju dobre ocene, nije bitno. I onda u nekom momentu uzme društvo pa ih prevaspitava. Šta ćemo u tom slučaju? Imate divnu decu, pa onda kad uđu u problematično društvo, društvo od te predivne dece napravi... Morate to deci da predočite šta ga čeka. U životu. Jeste sigurni da može? Sigurno. Znate, ovakav incident, kao što je ovaj dečko, to ne može da izbegnete. Može da se desi da neko za 3-4 godine to uradi ponovo. Jer će onda nađe načina, dovoljno su bistri, da prođe kroz podrum, da prođe iz okola, da ne uđe kroz vrata kako je ušao ovaj mali, nego da ostane od uveče ili tako nešto. Da. Na to se, to je sve moguće. Samo je opasno kad postane pojava. Znate, to je problem. Da mi kad šaljemo decu u školu, ne strepimo da će da se vrate živi ili... Ali nismo strepeli, Tomo. Pa nismo. Prethodnjih godina nismo strepeli nikada. Dakle, počeli smo da strepimo od ovog momenta kada se dogodila tragedija u Beogradu. I onda smo pogledali unazad. I unazad je pokazao da je nedovoljna zaštićenost ljudi. Taj policajac koga je Vesna našla, to je bio jedan dvometraš, jedno 120-130 kilo. Deca su ga krstili mrvici, zato što je bio ogroman. Ali su mu se poveravali, on se družio sa njima, pričao vamo, tamo. To je bilo umrovet, Bog da mu dušu prosti. On je divan čovek je bio, koji onda kaže profesori, vidite ovaj mali
nešto čudno i tako dalje. Ali više nije bilo dilera. Nisu smeli da priđu u tom dvorištu. A ta škola ribnikar nije dozvoljavala da deca za veliki odmor idu napolje, nego u dvorištu. U krugu škole? U krugu škole. Znači, sve je predviđeno što je moglo da se predvidi. Uvek incident postoji. Da. Ali mi moramo toj deci da pokažemo primjerom. Šta je moj otac meni mogao da primjerom je govori? Ja ne jedem, nećeš ni ti. A ne, ja sam ti, znaš, ja sam ti otac, ja sam advokat, poznat advokat odavde. Pa se pozivaj na mene. Ti ne moraš da, pozivaj se na mene, ne moraš ni da studiraš. Samo arči pare, baš ti boli, idi malo po Parizu, levo da. Pa ja sam otišao u Francusku da studiram. I vratio sam se nazad. Rekao sam, tata, ja ovde mogu samo da propadam. Bez prijatelja, bez ikoga. Kako misliš da ja završim Sorbonu? Šta će mi to? Pa dobro, kaže, ja sam mislio da tebi želiš. Ne, ne, želim da završim pravni fakultet u Beogradu. I završio sam. Za nepuni 4 godine, imao sam 21 godinu kad sam završio fakultet. Bravo. A da što hoću da vas pitam, ono što me zanima. Bio mi je Robert Čoban u jutarnjem programu, u nekoj drugoj. Da, bio mi je, baš smo pričali na temu zbog čega smo, evo, mene zanima, dakle, stav vas ne kao advokata, nego prosto kao čoveka kojeg narod voli. Zbog čega smo postali vojeri zla? Pa nas privlače samo loše informacije. Pa to je... Volimo više nego išta da čujemo... Da se odmah razume. Da. Ne možete vi da iskontrolišite štampu u celom svetu. Je loša vez, dobra vez. Ja se sećam Večernjih novosti kad je Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu. Bilo je jedan kvadrat kod fotografije kao lična karta. Tek su sutradan shvatili šta je to. Da. A da je silovao kućnu pomoćnicu, bio bi feljtoni. Naravno. I bio bi slikan u raznim pozama. Da. To mora da se radi to. Da se takvi listovi ne kupuju. Da govore roditelji da neće, deci, ne treba da čitate to, ne treba da gledate to. Pogledajte ova tragedija u Ribnikaru i odavde. Oni su sve iscrpili, vadili crevca, ovamo, onamo, ovaj odavde. I netačno, uglavnom. Uglavnom netačno. Da, vi ste apelovali da iznose medije isključivo i samo prave informacije. Tako je. I koji je dobio od policije. Pa su rekli prvo da su razvedeni roditelji. Pa da je on, taj mali sin iz prvog braka. Niti su razvedeni, niti su bili blizu razvoda. Ljudi normalni, jedino im je promaklo to što je... Praćenje deteta. Tako. I to je opšta bolest, mislim. Ali ja da vam kažem, da će neka budala da uvati pušku i da puca u nekoga moguće. Zato što si razočaran u neku ljubav ili je malo udaren ili je nešto slično. Pa mi ne možemo da stvorimo toliko psihijatrijskih ustanova koliko ima duševnih bolesti. Potencijalnih. Bila mi Slavica Đukić-Đanović, pričao sam i s njom na tu temu isto. Da, da, ona je prokomentarisala. Sad, imamo isto taj problem, dakle, ukoliko muž maltretira ženu, žena ga prijavi. Ukoliko žena maltretira muža, muž je prijavi. Šta ćemo ukoliko dete maltretira roditelje? Ukoliko udari majku, ukoliko udari oca, pa onda roditelji imaju taj problem, kažu, gde ću ja policiji da prijavljam svoje dete da ga... Prvo mora da ga... Prvo je promašio u vaspitavanju. Jer dete da podigne ruku na majku ili oca, pa ja ne znam, dan danas ne mogu da prihvatim da mi je majka umrla. A trebala bi da ima 200 godina, znate koliko imam ja. Da. Kako i da nekome padne napad. To je vaš telefon uživo program, vi ćete samo stišati bez brige, uživo program, kad je i telefon i zvone, dešava se i sve što treba i što ne treba. Ne, nego obično dajemo... Hoćete ja da vam ugasim tonove? Ugasite. Dajte, vi pričajte, ja ću da vam ugasim tonove. Ono što hoću da kažem, znači ti roditelji su promašili kod vaspitavanja deta. To je osnovno pitanje. E sad, da li oni, kako da prijavim svoj dete? Pa ako ne, onda ćete i ubiti jednog dana. Kad krenu? Kad krenu, zato što najčešće nisu to uzroci porodice samo, ili je droga. Nema dovoljno para. Kocka. Alkohol. Alkohol. Svi ti
svi ti poroci, poroci i ne znam ja šta da kažem. Ima razno raznih stvari. Neko suviše voli da gleda ovo, neko kolekcionare i tako dalje. Ali sve to mora da ima tu kočnicu. Imaš što možeš i što ne možeš. To je ono što se uči kod kuće. Uh-huh. Zato ja to stalno govorim. Zato smo mi svi krivi za ovo. Zato sam ja govorio, ne treba koristiti u političke svrhe ove dve tragedije. Jer prvi možda su, je bilo ovako ili onako, a ja sam rekao, zašto niste pozvali SNS i SPS? Ja bi otišao. Ovako, ispada da je to opozicioni. Pa ja ne vidim da je krivicu samo ovoj vladi. Ja kažem, ja priznajem da sam kriv. Zato što mi nismo preneli pitanje Kosova, ostavili smo deci i isto tako vaspitavanje deca. Nismo položili ispit. To je problem. Jasno, da. E, ono što isto hoću da vas pitam, dakle, vi pošto imate godine staža, godine iskustva, rada sa ljudima, pa sad kad su opet mediji u pitanju, kažu da su mediji nekada obrazovali ljude, a da im se danas udvaraju. Da, jednako, naravno. Jel stičete utisak da se mediji previše udvaraju svojoj publici, svojim gledalcima? Previše medija ima. Previše? Previše medija ima i previše televizije. I onda traže nešto da nađu rešenje neko da budu interesanti. I onda da nađu neku ove saobraćene nesreće. Pa umjesto da nam prikazuju i RTS i svi drugi. Nešto što je lepo. Evo, njive, plastenici, tako da mi gledamo i uživamo, nego užasavamo se na tome što su neka saobraćajka bila u Indiji, poginulo 280. Pa zašto to? Možeš da pomeneš kao evo iz učtivosti da se desi. Ali gdje je osnovna vest? Osnovna vest je humanat, empatijski, nešto leći, lepo govoriti. Jedan portal je odlučio da tokom jednog dana, mislim da je inostrani portal u pitanju, odlučio da tokom jednog dana na svom portalu objavljuje samo lepe vesti. Da. Njima je čitanost sajta opala za 60% tog dana. Zato što su navikli ljudi. Navikli da čitaju, daj nekome ovaj zaklo, ovaj ubio zavde. Pa da, nisu to vesti koje za nas su dobre, pogotovo za decu. Ne možete vaspitavati decu na krvi, na saobraćajkama, na ubistvima, silovanjima i sl. Pa znate na šta sam najviše ponosan? Evo, pomenuli ste, svi advokati su bili kod mene, koje ste vi pomenuli. Da, da. Ja sam negdje oko 100 pripravnika i zaposlenih u kancelari vaspitavao, učio da vole ljude, da vole da mene poštuju, naravno, ali da vole ljude. Da to što brane nekoga koji je izvršio krivično delo, ne da se identifikuju sa njim. Ne možeš od čoveka tražiti zato on je kriv, je država, braniti nekoga zato što je obore i optužiti državu. On je kriv, koliko je kriv, brani, daj, pokušaj da ga izvučeš, ako ne možeš, daj olakšavajuće okolnosti. I očuvaj svoju čast, da kad izađeš iz sudnice i kad uđeš u sudnicu, si ti taj čovjek koji je došao da brani. Ja sam uvijek govorio, ja nisam čovjek kad uđem u sudnicu, ja sam advokat, branilac. I ja pomažem čovjeku, ali ne per fas et nefas, znači na pošteno i nepošteno, nego samo pošteno. Jeste prihvatali sve slučaje u svojoj karijeri? Dva sam odbio i to mi je velika. Dobro, a je li dobar advokat mora da prihvata sve slučajeve koje mu se ponude? Po kodeksu profesionalne etike advokatske komore Srbije i celom svetu je da moraš da prihvatiš da braniš. Koliko vaše kolege danas, ne vaše iz vaše kancelarije, nego koliko danas vaše kolege poštuju taj kodeks da treba da brane u kodeksu što treba rešenje, da brane? Uvijek. Te bolestan je, te ne može, i tako dalje. Izgovori. Pa, izgovori, naročito zato što, pa, znate, najgore sam prošao kad sam zastupao Jovanku Brozu. Nevjerovatno, za Slobodana Miloševića nikom mi ništa nije rekao. Rekli su mi onako, pa nisi baš morao njega da braniš. To je najgore što sam čuo. Najgore A ovo, kod Jovanke Broz, ti ovakav si, onakav si,
ona zlatne kočije vodi, koje kočije. Izmišljali su svašta, pevali pesme po RTS-u. Žena, da nisam mogao da shvatim. Onda ona želi da bude naslednica Tita. Žena koja nema ni školu kako treba i slično. Kakvi, zato što se družila sa Sirimavo Bandaranaike i Indirom Gandhi. Oni su bili po ženskom liniji prijatelji, a ne da su one, da je ona htjela i imala političku ambiciju. Sve što je, pretili su meni na ulici. Dakle, proživili ste sve što je neko mogu da preživi. Da, a za Slobodana Miloševića ne. Da, vrlo je, uvek je tanka linija između toga da li vas ljudi preterano sporavaju zbog nečega, vole, ne vole, što god. I danas. Te, recimo, te društvene mreže. Vi govorite, ja sam sinoć dao neki intervju za Federaciju muslimana, TV Sarajevo. Da je to federalni musliman. Sa muslimankom se razgovarao, koja je ured. Ja ne vidim ništa strašno što sam izgovorio. Ona je pokušala da me ubedi u nešto drugo, ja sam rekao da ostavim pri svome. I tako je, to je to. Da. Ne možemo mi reći da svako ima svoje mišljenje. Pa ima svako svoje mišljenje. Svako ima onaj deo na kome sedimo. Da, a svaki koji ima taj deo na kome sedimo, ima i svoje mišljenje. A ima i pravo da ima svoje mišljenje. Ali ne možete vređati. Znate, meni je ove društvene mreže. Ja sam alergičan na to. Mislim, nemate Instagram, Facebook? Nemate. Ja dođem na televiziju, nešto izgovorim što mislim. Onda određeni ljudi sa određenim rečenicama me napade. Znam. Evo, ja sam bio na Novoj S. Ja jedini dolazim iz SNS-a i SPS-a i ja jedan. Oni 4 dana puštaju da sam cincarin, da sam izlapeo, da ne znam, svašta. A ja pričam ono što je život. Da, vi realno pričate, životne priče. A napad je odande. I sad, šta da radim? Znate, nekad je bilo, i u Asiriji je bilo, i odavde u pijacama, ali u istoriji Grčke je agora, to je agora na srpskom, je agora, znači pijaca. To su trgovi. Tu su ljudi pričali o intrige ovamo, onamo. Nisu po televiziji pričali. Ne da te, ne znam, ministar sada vede ministar iz Valjeva, da je on protiv volje Dačića postavljen za ministra i da se sigurno pokvari nešto. Međutim, ne veze. On je vede do sednice. Do momenta dok se ne izglasa neko ko će biti izmanično. Koje iz SPS-a mora da bude. Ono što moram da vas pitam, to možemo. Sad samo teo sam da vam kažem. Ta agora, i to je isto bilo na trgu ispred Senata. To su pričali gdje su Cezaru rekli čuvaj se martovskih ida. Jer uvijek se u martu dešavaju sve i svašta, ne znam zašto. I umjesto te agore i tog trgova, sada su društvenim mrežama, potpuno anonimno. Izmisliš ime i prezime. Pljuješ koga hoćeš. Koga hoćeš, bravo. Vrećaš koga hoćeš. Bravo. A zato, znate ko je odbran? Ne čitati to, a ovih televizije, kad i završite vi, kažete odobravanja ima ovoliko, negiranja ima toliko. Ne i detalje. Jer njima, odjednom je počelo da mi smeta što sam cincer. Nisu našli ništa, nema putera na meni. Nema, ništa nisam dobio. Ja kad sam branio, kad sam bio poslanik, odbio sam honorar. 200 novinara je pitalo koliko toma da plaća. Pa da, znam, jasno je meni to. A onda svi ovi koje sam slučaj, radio sam i besplatno, pro bono. I Jovanku i Slobodana Miloševića i tako da. Jasno. To je ono što kažu danas svaki pojedinac putem društvenih mreža možda postane neka vrsta medija. Dakle, i apropo priče reality programa koji su ukinuti u Srbiji, opet će se naći neko ko će putem YouTube-a da otvori svoj reality program pa će da emituje putem YouTube-a. Ljudi, mislim, to je invazija društvenih mreža, YouTube-a, čega god. Ne može protiv toga. Ali ne možeš protiv toga. Ali možeš
da ne čitaš to, da ignoriš. To da, ignori je najbolja varijanta, apsolutno. I televizija ne sme da to objavlja. Naravno, apsolutno. To je suština. Imamo još 5 minuta. Ono što moram da vas pitam, dakle, kada su mladi ljudi u našoj zemlji u pitanju, šta im je danas važnije, da ih podrži roditelji ili njihovi vršnjaci? Pa da kažemo u nekim aktivnostima, dobrim. Dakle... Vidite, oponašanje je uvek je bio neko od nas koji je vodio razred. U snazi, u sportu, u komunistu, neko i tako dalje. Uvek ćeš se ugledati na nekoga koji je za tebe vođa, koji je ugledan za tebe. Bitno je da roditelji te ubede da treba da se ugledaš na onoga koji je pametniji od tebe, koji je obrazovaniji i koji je bolji sportista, bolji čovek i tako da. A ne da ti budu idoli neko koji je nekoga isekao, ubio nekoga ili zaklo, odležao robiju, pa onda izašao, pa je ubio nekog drugog i tako da. Ajde, vi sad to objasnite mladim ljudima. Po kom principu da mladim ljudima roditelji drže predavanja, pod znacima navoda, o nekom vaspitanju, ponašanju? Vrlo prosto. Primerom. Primerom. Moram da... Ti pripravnici su naučili kod mene da se radi od ujutru do uveća. Nikad nisi opušten kao advokat. Ti si u advokat 24 sata. Ti moraš da svojim primjerom pokazati. Jeste imali vi radno vreme? Ne. Niste imali kako radno vreme? Radili smo od ujutru do uveća. Zašto se današnji roditelji, dakle, ajde da kažemo žargonski rečeno, izlače na to pa kažu mi radimo od 9 do 5, dok dođemo kući to je već 6, pola, 7, 7. Nemamo dovoljno vremena da se bavimo svojim decom, jer smo već u pola 8, 8 mrtvi, umorni, spava nam se. I eto to im je libi da kažu da nemaju dovoljno vremena da se bave roditelji. Ne moraju da imaju decu, ako nemaju vremena za svoju decu. Dakle, vreme mora da postoji. Mora da postoji. Zato sam im rekao ovo, Duško Radović. Bežiš iz škole, bežiš iz posla. Pa provedi to. Daj da se ujedinimo i da provedemo vreme zajedno. Da dete dobije neku korist od tebe. Bravo. I šta je vaš opšti stav, dakle, u periodu ove svetske ekonomske krize, globalizacije, kako da naučimo, dakle, kada su porodice u pitanju, da živimo razumno i umereno? Jesmo svi tamo vamo, ludilo? Ne, nisam ja. Ja dosta porodica znam da je kompaktnost. Jeste. Da su deca uz roditelje, sednu zajedno, pomažu. Danas jedno dete se rodi, pet njih pada u nesvest oko tog deteta. Pa moja baba je rodila ne znam koliko, 4 je preživjela. Pa gledaj, sama je to radila. Ne znam, ovi se svi one svešćuju od jednog deteta koje se rodi. Ali ne može to tako da bude. Znači mora da se organizuje. Bio je jedan divan advokat, Vorkapić, kad su mu otac, sin i žen, sin i čerka, pa udali se i da im dobili neku decu i da dođe kod tate da im pričuva decu dok oni idu malo na more. A znate što im je rekao? Molim, kad smo tvoja majka, vaša majka i ja pravili ovo dvoje dece, mi smo ih čuvali. Bravo. A izvolite, vi čuvajte svoju decu, a moja žena i ja idemo na more. Bravo. Jer vi smo zaslužili. Bravo. I to i jeste se čini. Bravo. Koja je vaša glavna poruka, dakle, roditeljima koji gledaju u ovom momentu Studio B Jutra na kvadrat, deci koja gledaju ovo putem YouTube-a, pošto imamo odlične preglede na YouTube-u, dakle, koja je vaš stav i vaše mišljenje, vaša poruka kao čoveka, dakle, ne kao advokata, nego kao čoveka? Jer ste uvek pokazivali dovoljno ljudskosti u medijima, pristupali svemu vrlo realno. Šta je realan stav vaš kao... Ja sam jedino u nesreći da je odgovarao na Ibarskoj magistrali, kad su pobijeni i Danici i Vukovi ljudi i tako dalje, i Danicin brat rođeni, ja usto izjavio saučešće. Svi su me gledali bezbesno. Kako bre, da izjavim saučešće, izginuli ljudi. Ljudi su to. Nisu to kamenje, znate. Tačno. I to i hoću da kažem. Neka se nađu vremena da se posvete deci. Pa onda deci da ukažu na primjer. Neće moći da se svi izbegnu. Neće biti med i mleko na bazi. Ali da to budu samo ekscesi. Da jedan iskoči kao što je ovaj mali odavde i da se to ne ponove. To je ključno pitanje. Znači, ono što ja govorim uvek, volite se ljudi.
nemoj da zavidite. Ja sam to i rekao i Muslimanskoj federaciji. Nemojte narodi da budu srećni kad onom drugom narodu je nešto loše. Treba da budemo ujedinjeni, zajedno, da se podržamo, razumemo. Bravo. Ono bratstvo i jedinstvo. Jedinstvo neće biti, ali bratstvo može. Da se znamo, da se poštujemo. Pa počnemo s trgovinom, pa počnemo s granicama. A možda stići ćemo do nekada. Pa se razvijamo i napredujemo međusobno, tako? A mi smo ostavili Kosovo budućim generacijama. Ja sam protiv nezavisnosti Kosova. Ali ja ne imam 81 godinu puno. Da. 82. Pa ja neću da idem u rat. Treba ti da ideš u rat. Kako ja da odlučujem za tebe? To je problem. Znači, ja sam kriv što sam došao dotle da ti treba da odlučuješ o tom ratu. Dakle, imenu. Govorimo o nekim smenama generacija i da su neke stvari morale mnogo, mnogo ranije, da se rešava pitanje. Tako. Dolazimo, ako nam nešto treba, u kancelariju Tome Fila, ali ne kod vas, nego kod vaših... saradnika. Da, Jovan Kazečević, Nemanja Lukić, Tanja, kako se zove? Tanja... Na Tanju, mislim, ona je za nasiljena ženama. Ona je radi sa Vesnom ovom... Stanović, sigurno kuća, bravo, da. Dolazimo kod Tome Fila, greške nema. Mnogo vam hvala, bila mi je velika čast i zadovoljstvo. Dakle, vidimo se nekom narednom prilikom i hvala na ovim lepim porukama.